Zaharova zagrmela, nećemo trpeti nepravdu. Rusija neće dozvoliti Zapadu da gurne pod tepih situaciju sa eksplozijama na gasovodima Severni tok i Severni tok 2, izjavila je zvanična predstavnica Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova. Po njenim rečima, zapadne zemlje kojima je to u interesu nastavljaju da ignorišu pozive da se sprovede transparentna, objektivna, profesionalna i depolitizovana istraga nakon koje bi se identifikovali i kaznili krivci. Rusija neće dozvoliti da se ponovo izvrši manipulacija u stilu gurnut ćemo sve pod tepih. Istina će biti neprijatna za Zapad, jer je ono što se dogodilo na Severnim tokom i Severnim tokom 2 zločin. Teroristički akt koji je pripreman ideološki i politički. U momentu kada je po svemu sudeći Zapad bio iscrpio sve mogućnosti za korišćenje ekonomskih i političkih poluka, pritiska i za realizaciju zadataka o gašenju tog projekta, tada su prešli na plan B i fizički uništili tu cenu infrastrukturu, izjavila je Zaharova.